Pozdrav moji pratioci, ljubi vas vaša Nana, ma gde se god nalazite. Vidim da volete kad vam pričam i priče, imam puno komentara. Hvala vam svi koji mi pišete, hvala i onim koji ne stignu da pišu, a pregledaju video. Danas je brz život i tako da ja razumim sav ovaj svet. Sad će vam Nana da ispriča još jednu priču. Kako je to bilo kad je bilo siromašno? Većina vas će se setiti, što rekao čovjek, to koje je moje godište, da je bilo jako teško. Bilo je puno dece, bilo je svašta, bilo je neznanja, ljudi nisu znali ni da se snalaze. Hranila je, znači, najviše ko imao kravu, tako da su djeca i preživljavala ovce i tako. A i ono doba je bilo pametni ljudi, koji su bili pametni, oni su pametni, koji se nisu vatali demonske flaše. Moja tetka, ona je živjela negde tamo u Košekovića, jedno selo. Ja, kad ona dođe, ja sam volela, ona tako skuva jaja nama, pa donese tu neke kafutić pa u neke džepiće. A kad dobiješ jaje, kao da si dobio ne znam šta. I ona nama priča, tako sedne i priča kako je ona imala sve krvo. Kaže, ja čuvam, kaže, cijel dan krave i kaže, tu stoku, šta je se čuvalo po tim njenim livadama. Ja nisam tamo bila. Kaže, dođem po muzem i bio neki kako se to zvao, mljekar, mečin da rekla. I te čase neke kaj je poređao mljekar, kaže, ne smije ništa da se dira od mlijeka. Jer, kaže, ta svekrva siri, šta ja znam šta radi, prodaje, gdje nosi pop, isto se moralo dati u crku, Bože, no, prosti, majka Božja. Kaže, ja imam dva put gladna, kaže, šta ću ja treći put, kaže, nećeš više, ti zvala se gospa, gospava. Kaj, nećeš ti više gospava biti gladna. Ja na njivu ponesem, kaže, lepo, kad je podne, ne da, ne sme nos, nije bilo flaša, nije ništa, ne smiješ, ako uzmeš ćasu, setit će se. Kaže, uzmem sisu od krave i posisam ja kad treba kući koliko je men dosta. Mi gledamo u nju. Ona rumena debela lepa bila, Bože ti sačuvaj. Moja mater sluša, kaže, javala ga, ne bi mogla kad bi crkla. Ma nek crknem, kaže, ne bi to mogla. Kaže ona njoj, ja, ne bi da te ne načera nužda. I kaže, šta će biti za mjesec dana? Ja, kaže, se i popravila, kaže, moja svekrva meni. O, da ti nisi noseća, kaže, gospava. Kaže, mora biti. Kaže, evo ti ga što sam noseća, kaj noseća, ja, kaže, ja opet. Kad, kaže, svekrva govori nešto ove naše krave, kaj nešto manje daje mlijeka, nema toliko časa. Nema koliko. Ja, kaže, čutim, kaže, a nije valjda, kaže, moram na druge kao njive čerati, kao da trava se popasla. Joj, Bože, dobro, ako se ne snađeš, umrijet ćeš od gladi. Bože me, pomozi, jel kod vas tako nešto bilo, pište vašoj nani. Sad ću vam jednu otpjevati pjesmu, ajde, ja vole, neko vole pjesmu, neko priču, eto. Pješke idem iz grada, ej, ženo moja draga, preko tuđi livada. Ej, ženo moja draga, preko tuđi livada. Rodao sam volove, ej, ženo moja draga, platio sam dugove. Ej, ženo moja draga, platio sam dugove. Pozdrav, ljubi vas vaša Nana, ima ove pjesme još.
bilo društvo veselo, pa se tako napilo i tako, pište mi, jel valja?